Rehidrosol za brzu i laku nadoknadu vode i elektrolita u slučaju proliva. Ne treba vam vječnost da nadoknadite tečnost. Evo, mi je drago što sam potpisao za Village. Imao sam još par nekih opcija, ali mislim da u ovom trenutku Village prava opcija za mene. Mislim da tu mogu da pokažem neki svoj kvalitet, da pomognem klubu i u ostvarivanju ciljeva. Imao sam priliku biti vani, ali mislim da je ovo bolja opcija, jer ako ovdje odigram kako treba i ako pomognem klubu, mislim da ćemo profitirati i ja i klub.